vrlo brzo idemo malo u inostranstvo. Hladno jutro u Normandiji, ali nikako dovoljno hladno da pođemo obilazak najboljih francuskih farmi zajedno sa Sanders Srbija, kompanijom koja je donela francuski koncept ishrane, ali kao što ćemo vidjeti za koji minut i više od toga. Došli smo da vidimo i obične francuske farmere i najbolje francuske farmere i u svakom slučaju da vidimo nešto novo. A evo kako to novo izgleda na farmi Filipa Kloa. Krave na ovoj farmi daju oko 11.000 litara mleka u laktaciji. Dakle, ogromne količine mleka. Ovo su bukvalno Formule 1 što se tiče govedarstva u Francuskoj, ali i u svetu. Jedino slično što smo snimali s tom laktacijom bilo je u Izraelu pre godinu dana. A tim formulama treba pravo gorivo, to jest ovo. Ovo što vidite je prva takva samohodna miks prikolica, ako bismo to tako mogli da nazovemo, koju smo videli bilo gde. Eto, put nas je nanao baš u Francusku. Ishrana je strogo kontrolisana, naravno, a ta kontrola ne bi bila moguća bez ove fantastične mašine ovde. Ključna je glava ili header, kako god želite, koja može da popase, da tako kažemo, i ubaci u miks prikolicu sve što je potrebno za TMR obrok. Dakle, vozač dođe ujutru i onda kreće, prvo uzme, što bi vas možda iznenadilo, slamu. Ali slama je važna kao balast u obroku i koliko smo mi videli u Francuskoj, svuda je dodaju. Samo je pitanje u kojim količinama za koju kategoriju životinja, što se tiče preživara. Onda ide naravno nešto žitarica sa superom, pa silaža, pa senaža. Glava nepogrešivo meri koliko je kilograma uzela i onda se sve to miksa. Koncentrovani Sanders deo obroka, a Sanders je ovde najveći i najvažniji proizvođač stočne hrane, se daje najviše pri muži jer se meri produktivnost krave, prati se kriva laktacija, razdojavanje krave, svi ti parametri, to se sabir oduzima i životinje se hrane na osnovu toga. Međutim, kako stvari ovdje funkcionišu, vidite i po tome što iako je Filip dosta veliki farmer, radi 120 hektara zemlje sa porodicom, nije imao para, a i nije bilo smisla da sam kupi ovakvu samohodnu miks prikolicu, nego se udružio sa još 10 farmera i tako su je zajednički kupili. Tek tako kada hrani skoro 1000 goveda, ovakva mašina ima smisla i isplativa je. Svako jutro i veče ona ide od farmera do farmera, vozi je vozač koga zajednički plaćaju i polaže kravama TMR obrok. Donc, Philippe Clouet. Donc ici l'exploitation c'est l'ERL de la Coudre, donc situé dans l'Orne en Normandie. Donc 120 hectares. Ok, donc ici on situe donc sur l'exploitation l'ERL de la Coudre chez messieurs Clouet, père et fils. Donc une exploitation de 120 hectares et composée donc d'un troupeau de 55 vaches laitières qui produit par an 600 000 litres de lait, 600 tonnes de lait. Donc l'automotrice de dessilage a été achetée il y a une dizaine d'années par un groupe d'agriculteurs composé de 10 éleveurs avec un salarié qui vient tous les jours sur les exploitations prendre les fourrages, mélanger les concentrés pour les distribuer aux animaux ensuite. Neverovatno je koliko složenih, ali jednostavnih stvari možete da vidite na farmi. S jedne strane vidite ovu mašinu kao svemirski brod, evo tu je i robot za mužu i to smo videli, koji obslužuje 70 krava, odnosno 55 u laktaciji, a s druge strane postoje i jeftini trikovi kao što su ove bravice na vratima. Vidite kako to jednostavno je urađeno, sigurnosni mehanizam da krava nikako ne može da slučajno otvori bravu, odnosno evo tu kao šipkicu, lizanjem, jer mora da se jedan deo digne da bi cev mogla da se izvuče ili uvuče. Detalj bez mnogo tehnologije, ali eto to može svuda se primeni, pa to možete i sami da napravite. Nego da se vratimo na hranu. Vidjeli ste kako izgleda tehnika hranjenja, ali šta je sa samom ishranom? Ovo su grla koje daju po 11.000 litara mleka u laktaciji. Kako li se hrane? Recept ide ovako: 0,8 kg slame, kao što smo rekli, čak 40 kila 40 silaže kukuruza ili senaže i 2,5 kg Sanders koncentrata u miks prikolici. Glavninu obroka što se tiče koncentrata krava ipak dobija na muži kada je ujedno ovako i hranjenje aktuelno i dobija oko 6 kg peleta. Tu postoji zanimljivo pitanje koliko se često muzu krave. Krava po prirodi stvari ima tako nagon i u proseku dolazi do 5 puta dnevno do robota jer hoće da se izmuze. Međutim, robot neće da je muze, što bi se reklo bez veze, nego procenjuje da svega 2,7 puta u toku dana ima dovoljno mleka u vimenu da se taj posao obavi.
muze praktično trokratno, neće da muze džabe. A to nas dovodi do pitanja tehnologije odgoja ovih krava ovde. Ima ona engleska poslovica kada nešto gori 2 puta više, traje 2 puta kraće. Tako vam je i sa ovim kravama. Ovo je ultraintenzivna proizvodnja, ne može krava u ovom sistemu uzgoja da izdrži više od 3 laktacije, ide se na brzi remont i puno novih junica. La ration des vaches en lactation est composée donc de 40 kg de maïs ensilage, de 5 kg d'ensilage d'herbe, de 2 kg 5 de concentré azoté, de 500 g de minéraux et 300-400 g de paille. Donc les génisses, les vélages ici sur le troupeau auront lieu entre le mois d'août et le mois d'octobre. Ensuite, les génisses seront élevées pendant 26 mois avant l'âge au vélage. Et ensuite, elles intégreront le troupeau laitier qui est donc ici. Elles feront à peu près 2,6 lactations dans leur carrière. Puis, avant de partir à la boucherie, seront engraissées. Ali kad smo kod intenzivne proizvodnje, čak ni miks prikolica, čak ni Sanders ne bi mogli baš tek tako da učine da životinja daje 11.000 litara mleka u laktaciji. Izvinite, ali podelite to sa 305 i to su nenormalne količine mleka. E pa evo i male tajne koju smo otkrili na farmi. Kod nas se propilen glikol koji ima ulogu da spreči ketozu daje ponekad visokomlečnim kravama kada im zatreba i kada postoji bojazan da će do ketoze doći. Međutim, ovde to ide na cisterne, na tone i čist propilen glikol je prevaziđen. Šta više, i natrium propionat koji se koristi kod nas je prevaziđen. Francuzi daju monopropilen glikol od koga nastaje glukoza u jetri plus glicerol od koga isto nastaje glukoza, ali sporije, i nešto što smo opet prvi put ovde videli, sorbitol. Za taj sorbitol nismo baš ni sigurni kako deluje, to je polihidroksilni alkohol slatkastog ukusa, ali teško da su ga dodali zbog arome. Ima tu nešto, ima nekog objašnjenja. U svakom slučaju Sanders je napravio i taj preparat, Rubin se zove ili tako nešto, i prodaje ga u Francuskoj, ali ga još uvek nema u Srbiji. E pa Francuzi to, kao što vidite, koriste bukvalno na tone da bi sprečili ketozu u ovakvoj proizvodnji. Ali kad smo kod modernih tehnologija, ovo što ste videli, roboti za mužu, pa vam X prikolice i tako dalje, da li ste se zapitali zašto toliko u zapadnoj Evropi toliko potenciraju automatizaciju? Odgovor je jer nema radne snage. U Srbiji možete da nađete radnika koji će raditi za dnevnicu od 2000 dinara i po ceni robota od 100.000 evra. Isplati vam se da plaćate radnika praktično večno, jer uz tu dnevnicu jednostavno ne možete da isplatite nikad cenu robota. U Francuskoj, koja je jedna dosta socijalistička zemlja, ali nisu tamo socijalisti levičari kao kod nas. Tamo se stvarno bore za prava radnika, to je važno pitanje, a ne samo priča, pričajte usta da niste pusta. Ovamo u Srbiji se masovno radi na crno, isplatišu se radnici, a da sad ulazimo u te socijalističke principe. E pa u Francuskoj na farmi kao što je ova, ne samo da ne možete da zaposlite radnika na crno, ne možete da ga zaposlite uopšte kao nadničara. Nadnica u Francuskoj ne postoji. Svako je ili zaposlen ili nezaposlen. Praktično to znači da ako nekog zaposlite, morate da mu plaćate penziono i socijalno, i radio ne radio, vas to košta 2500 evra mesečno, pa vi vidite šta ćete, a da ga uzmete samo za par dana kao ispomoć, ne može. Le coût d'un salarié sur une exploitation agricole ici qui serait employé avec le minimum légal français, donc 35 heures par semaine, est de l'ordre de charges comprises autour de 2000-2500 euros par mois. I eto, prva priča o mlečnim kravama iz Francuske je gotova, ali prave priče nam tek slede u narednoj emisiji kada govorimo između ostalog o parama i o radnoj snazi. Ima sve da se ljulja jer uz krave pričamo i o Calvadosu, tome kako se dobija jabukovača, francuska rakija, ali kako se od ostataka tog procesa dobija gas, što se kaže daćemo malo gasa.